Stefane, hvala na 2 eura sreća rođa. Hvala puno, brate moj. Hvala ti, brate. Ne meni, što si ja njemu zahvaljam, imamo malo. Ljudi, je li imao 2000 lajkova? Pa vi ste nenormalni, ljudi moji. Koji vam je kurac, brate? Ajde, viću. Ljudi, evo ovako. Ajde, slušajte me ovako. Znači, Q3 mogu da prodam, ja mislim, za jedno... Znači, platio sam ga 12.700 evra. Mislim da mogu da ga prodam... Iako, inače ljudi, da, nisam rekao, danas sam registrovao auto. Znači, platio sam registraciju 39.000 dinara. Veliki servis je odrađen skoro. Odrađen je, brate, odrađen je mali servis. Kupljen je novi akumulator. Kupio sam novi EG ventil. Ljudi, i Q3 ću prodati za 12.000, verovatno. 12, 13, 14, vidjet ćemo ko se upeca. Da li da stavimo donation goal 10k, 15k ili 20k? A puno je 20 u pičku materinu, a ljudi moji, puno je 20 u pičku, ma stvarno ljubu, furao sam se sad stvarno.